Verujem da znate da je ova pruga nesigurna. Verujem da je bilo dosta nesreća do sada. Da li je moguće da ste odobravali da ovakav teret, opasan teret, prolazi ovakvom prugom? Ko da li je odobravao? Ja sam Nenad Paunović. Ne, ko da li je odobravao? Pa dobro, evo, vaše ministarstvo. Moje ne odobrava, to moje odobrava skladištenje opasnog otpada. Ali dobro, razumem vas, niste vi dužni da čitate zakone. Dakle, naravno da se događaju incidenti, izuzetno su važne mere, naravno, koje će otkloniti moguće negativne uticaje na životnu sredinu i to je ono čemu služi pre svega inspekcija Ministarstva za zaštite životne sredine. Dakle, sve te materije se prenose i skladište i verovatno transportuju u skladu sa zakonom, a naravno da uvek može da se dogodi neka nepredviđena situacija, incident. Dakle, to će utvrditi se naknadno odgovornost. Tako da, bilo bi sada neozbiljno da vi i ja razgovaramo o tome ko je šta dozvolio i da li jeste ili nije dok ne vidimo ko je... Dobro, ali od sada ćete brinuti, je li tako? Šta kažete? Od sada ćete brinuti. Ma mi uvek brinemo, to je sigurno bilo po zakonu. Sa šta se dogodilo, vidjet ćemo šta se dogodilo.